Svi smo mi samo slabi ljudi. Svi smo slabi i nemoćni, bez obzira da li neko ima u ovom svetu prolaznom i u ljudskom životu, kratkom i prolaznom, neku poziciju, neko mesto i misli da ima nekakav značaj, slavu, pare, moć. Sve to suštinski je kratkotrajno i ništa ne znači. Ono što znači, što je suština i osnov, jeste da li smo razumeli da nas Bog voli i da je uvek sa nama. I da li smo razumeli da ne treba mnogo, samo jedno Gospode pomiluj. I jedno smireno Gospode pomozi. Gospode prosvetli moju tamu, pa da odjedanput, bez obzira gde smo, šta smo, koliko imamo, koliko smo poznati, razumemo da nalazeći se u ruci Božjoj, u njegovoj ljubavi, mi već sada i ovde možemo da budemo mirni, da imamo radost, da osjećamo lepotu. Zato što sve to ne zavisi od onoga što je spoljašnje. Ne zavisi od onoga što ljudi smatraju da je važno. Nego zavisi od toga da li smo videli da je Bog sa nama, da nas voli i da li mi hoćemo da odgovorimo na tu njegovu ljubav. Znači, bogat je onaj koji razume da je Bog u njemu ili koji ima Boga. Naravno, Boga ima svako zato što je svako Božji. Ali to da smo Božji zavisi od toga da li razumemo to. Ili, nerazumevajući, hoćemo da nađemo Boga u nečemu gde Bog ne postoji. Srećan praznik, Hristos se rodi.